krenemo. Krenemo, bolje sutra. Dobar dan, gospodine Predraže, pa nema 100 godina. U svetu se odigravaju tektonske promene, a vas nema. Nismo se čuli, evo ja ne znam, 3 ili 4 nedelje, ljudi se žale, a boga mi meni malo nedostaju naši komentari. Pa gde ste vi? Pa slušaj, ako može, čak i veliki Dejan Lučić nekad napravi pauzu, pa mogu i ja, znaš, tako dešava se sve. Pozdravljamo velikog maga Dejana Lučića ovom priliku. Jeste, evo koji se vratio, hvala Bogu da nam objasni situaciju u Ukrajini. Čujem, priča se da ćete imati neki intervju skorije vreme, ali to tačno vas dvojice? Pa dobro, imam u planu da ti pravo kažem par nekih intervjua, ali me lenjost sprečava da krenem u akciju, a ljudi su zainteresovani da intervju naprave samo, evo moramo i nas dvojice da se dogovorimo šta je sad, različite se teme i na primjer sa jednim sagovornikom bi pričao, da ne govorim sa kime, jel tako, o na primjer istoriji i to daljno i nekoj tamo antičkoj što mene zanima, s drugim opet o ratu u Ukrajini na neki drugi način i opet aktuelna tema Švaba i njegovog ekonomskog foruma koja posebno ide sad opet postaje aktuelna, čini mi se posle pobede očekivane Makrona u Francuskoj, ali pošto je Macron đak te škole, onda je zanimljivo i o tome imati neki komentar, jer je to nešto što nije sad samo događaj, da kažem, spoljnopolitički koji s nama nekako nema veze, mi nekad tak. Ja gledam, na primjer, kad gledamo, mi Srbi volimo da se bavimo politikom, spoljnom, da kažem, više nego bilo koji narod na svetu. Ja sam to primetio, jednom vreme sam čak imao, posao je bio, dok sam bio u Australiji, da pratim dnevnike, radio, one broj 1 dnevnike, kako bi rekao, državne, i da ih pogledam šta, koji sadržaj imaju, na primjer španski dnevnik, španske televizije, grčke, turske, Deutsche Welle, ruske ove televizije, američkih televizija. I šta je zanimljivo kad pogledaš te njihove dnevnike koje traju isto koji ove naš, na primjer da uzmemo RTS 1 oko pola sata, i sad pošto je sve u životu globalizovano, pa i samoposluga u Beogradu slična onaj u Tokiju i slična onaj u ne znam gde u Kopenhagenu, jer to sve ide na isti način i benzinska pumpa na našim stanicama je sad potpuno ista ko benzinska pumpa negde u Holandiji. Tako su i ti TV dnevnici po globalizmu uklopljeni, prvo obično daju neku atraktivniju voditeljku da ti izgleda i vizualno lepo, drugo naprave te efekte, znaš, sa onim skrinovima, drždaj, nedaj, imaju neke koje ubacuju. Međutim, ono što je zanimljivo, velika razlika da ovi drugi od onih pola sata u vrh glave, onako u vrh glave odvoje 5 minuta za spoljnu politiku. I tu u tih 5 minuta oni stave, na primjer, neku aferu iz Hollywooda ili Michael Jackson ili nekog pevača i tako dalje. Tako da je njima ta spoljna politika poprilično nezanimljiva i izuzetno se koncentrišu na one svoje lokalne probleme. I ja, na primjer, ja kad gledam, meni je to čak bilo i zanimljivo, kad gledaš, na primjer, tih 7-8 dnevnika jedan dan, to da ne veruješ, pazi, da se govori u istom danu koliko su oni različiti. Naročito su meni simpatični Španci koji, na primjer, nekih bar jedno 60% dnevnika im je sport. Oni tu opterećeni su sportom i to ne samo fudbalom, košarka, hokej, ne znam šta tamo, rukomet, vaterpolo, atletika, tenis i tako dalje, oni odvale više od pola dnevnika o sportu. Onda je sve to pričam zato što smo mi Srbi ubedljivo nacija najzainteresovanija o tome ko će u Pakistanu da pobedi na parlamentarnim izborima ili šta se sad u Vijetnamu dešava ili ko će da bude sada tamo premijer u Švedskoj, na primjer. I ja sam se onda malo pod uticajem Zapada otkačio tih spoljnih događaja, jer stvarno nemaju generalno vrlo malo uticaja na nas. Naprimjer, sad mi mislimo ko će da bude, ne znam, predsjednik u Nemačkoj, naprimjer, premijer, izvinjavam se, u Nemačkoj kad je bilo, pa da li će da bude sad Merkelova strana ili neka druga, a na kraju to sa nama, na kraju skoro nema nikakve veze. Nikakve veze, jer sve te ozbiljnije države, one imaju svoju neku spoljnu politiku ili neku osnovnu koncepciju istu. Samo što su ovi koji se bore sada, tu bore za neke finese levo-desno. Međutim, ja smatram lično da ovi izbori u Francuskoj koji su bili prošle nedelje su jedni od retkih koji su imali uticaja, koji će u stvari imati uticaj na daljni budućnost političku Evrope, pa čak i nas. Međutim, nažalost, tu se pobednik znao napred, jer je bio planiran i zato što su ga i Amerikanci gurali, to je njihov čovek. I meni je naročito bilo zanimljivo, ja sam bio na čak dva predavanja gospođe Biljane Đurović, za koju smatram, mislim ako se ti ne slažeš ti kaži, da je jedan od, bar sada trenutno u Srbiji, od najvećih poznavalaca Švaba i ovog novog ekonomskog poretka, ne znam kako da ga nazovem, koji već 30 godina, da tako kažem, radi i koji po meni, kako sam ja razumeo, predavanje Biljanina predstavlja neku svetsku vladu, neko koji vlada svetom, ajde da odvojimo to ipak za sada Rusiju i Kinu, ali da vlada ovim, da kažem, zapadnim delom sveta, znači Amerikom i Evropom. Zašto odvajate, ili zašto odvajaš, ajde, pošto su mene ti, Ameriku, odnosno Rusiju i Kinu? Čemu je razlika? Ja tu ne vidim neku veću razliku, s obzirom da sad i u ovoj situaciji sankcija vidimo da su najmoćniji koncerni svetski, znači onih pravih vladara i senke, ostali Rusi rade normalno sa razlikom. Dobro, znaš šta tu imaš, ja se slažem u jednoj strani kad ti gledaš, kad slušaš ove ekonomiste i naročito naše ove pametne ljude koji sada vide u Rusiji nekog borca za neku, da kažem, pravdu, socijalnu pravdu, da ne kažemo za nešto drugo, nego oni kao za socijalnu pravdu, u stvari Rusija ti je sada, kako bi te rekao, isto kapitalistička na neki način kao i sve ove ostale zemlje. Apsolutno je taj kapitalizam tamo. Razlike, ne znači onda dvajati, to mi samo nije jasno. Da, da, ali zanimljivo je to da ovi nisu ušli još uvek. Meni je, na primjer, kao čoveku koji malo poznaje tu tematiku, kad sam slušao Biljanu, meni je onda bilo na kraju jedan deo jako zanimljiv kada je ona pročitala, pošto 30 godina postoji ta organizacija koju vodi, u stvari ne verujem da je vodi Švab, nego je Švab tamo neki, da upotrebim izraz, glasnogovornik ili maneken. Ona je onda uzela i pročitala imena i prezimena onih ljudi koji su prošli kroz tu školu iz svih krajeva sveta, od Indije, Kanade, Novog Zelanda, po Evropi, da ti ne pričam, nema ni jedne zemlje odakle nisu uzeli kadrove. I oni te kadrove, znači, školuju i onda ih vraćaju u matične zemlje. I sad je vrlo zanimljivo, je li tako, da ti kadrovi koji su završili tu školu u tim zemljama napreduju izuzetno do mesta premijera, do mesta predsjednika ili najmanje do mesta značajnih ministara. Naprimer, gotovo polovina ministara nemačkih i to onih najvažnijih, naprimer za zdravlje trenutno, su iz te škole. I onda sam ja zapamtio, pošto mi i pamćenje nije jače, zapamtio sam dva lidera koji su meni zanimljiva, a to je Macron i to je ova, ajde ne znam joj ime, ali ona poznata po budalaštilama koja je radila, koja je sada premijerka Novog Zelanda. To su, na primjer, dva kadra koji su izašla iz te škole. I onda ti ovaj Macron koji je pobedio, nažalost, on je znači baš njihov đak. I on nije došao, ti kad gledaš neke, na primjer, biografije nekih političara iz nekih prošlosti, onda vidiš obično neki poznati Nemac ili Francuz, svejedno, ili koji Mađar ili onda vidiš kod njih da je to ipak bio neki obično i dobar student, jel tako, i inteligentan čovjek, pa je imao i tu ambiciju, pa je bio i prodoran, pa malo je voleo i tu da pravi neke mutne stvari, znači imao neki talenat, pa ipak na kraju postao predsjednik stranke. Kako je to čuveno, Ivica Dačić jednom izjavio, ja sam se žestoko borio da postanem taj predsjednik. Međutim, vidiš, kod Makrona ti je malo situacija i kod Makronovih kolega ti je situacija drugačija, da je on od mlađih nogu planiran za tu funkciju. I on je išao samo tako što su ga ovi postavljali gde treba, na koje mesto, ajde sad ćeš da budeš pomoćnik, pa ministar, pa da ćemo, ubacit ćemo te ovde, pa ćemo da te kandidujemo, pa ćeš da budeš predsjednik, pa ćeš onda da odrađuješ ovo što treba. I evo, mi smo počeli ovako danas neobičajno tu priču koja je u stvari spoljno-politička i nema veze baš sa onim najaktuelnijim današnjim događajima, ali ajde malo da razbijemo tu monotoniju, stalno da pričamo ovima našima, jer meni je vrlo zanimljivo sada bilo pismo koje sam pročitao jednog francuskog levičara koji je vodio levičarsku stranku i koji je sada u drugom krugu predložio svojima da glasaju za Makrona. I on je napisao jedan tekst u kome ja smatram onako lično, znaš, različno, zavisi kako ko gleda taj tekst. Ja ga lično gledam kao njegovo neko, da kažem, pokajanje ili kako bi rekao naš narod, na dušu iskupi, jer on objašnjava da on zna koje je Macron, mislim nije baš upotrebio tu reč, ali tako shvataš, i da on zna koliko on štete nanosi Francuskoj i koliko je napravio, naročito što se njega kao levičara tiče, koliko je stavio ustupaka eliti i onim najbogatijim, a koliko u stvari počinje da kinji ovaj običan narod tako što ih ranije tera u penziju, smanjuje nadnice i tako dalje, ali opet je, pazi, u finalu za njega dao glas i rekao svojim glasačima da ne glasaju za Marinu Le Pen. I na kraju kad ti vidiš Marinu Le Pen, ona je izgubila zbog levičara, pazi, zbog levičara, jer na kraju ti si imao jedan, na primjer, 15% levičara koji sada su trebali da se opredele za koga da glasaju i oni su svi glasali uglavnom za Makrona, a po meni je razlog da je Francuska, da kažem, možda postala poslednja zemlja, mislim veća, da ne računam neke zemlje sitne u Evropi, gde stvarno još uvek postoji levica i desnica, jer to više ne postoji u drugim državima uopšte. Pazi, to ne postoji u Nemačkoj, jer se to pomešalo potpuno. To ne postoji u skandinavskim zemljama, u Engleskoj nikad nije ni počelo. U Srbiji si ti to levica, desnica o kojoj mi i dalje ovde sad pričamo, to je unešteno onim čuvenim izjavom Borisa Tadića kad se ujedinjavao sa Ivicom Dačićem da su im lideri jedan i drugi jel tako tragično umrli, pa to njih sad spaja. Pa kod nas kad su se spojili komunisti i ovi, da kažem, desničari zajedno i bili u koaliciji, onda shvataš da je to levica, desnica, jedno zezanje, da to više i ne postoji. Ko je sad ti ovde levica Vulin? Znači Vulin je taj koji se boji za radnička prava, jel tako? A desnica onaj ti je Miša Vacić, znači to je zezanje. Međutim, Francuska je po nekoj tradiciji koja postoji još uvek, a ne mislim da će oni dugo, ostala na tome da postoje ozbiljno desničarske stranke, ne samo La Penova, nego i još jedna koja je uzela, ja zaboravio sam, izvini, ne znam detalje, čak 7%, i postoji opet ozbiljna levica koja ima svoju tradiciju još tamo od De Gaulle'a pa do današnjih dana, i naravno ovi prevaranti... Da, ali u njegovim vremenima se, De Gaulle je bio desnica, ali u njegovim vremenima je postojala jaka levica. I Mitterrand je nekad bio ta levica. Međutim, sad to više ne postoji. I meni je, da ti kažem, ja moram da se žalim, da je meni žao, jako žao zbog poraza Marine, i ona je meni onako najsimpatičniji političar sa zapada, da je hvali malo, i pazi, ona je nasledila stranku od pokojnog oca, ako se sećaš, njen pokojni otac je, on je slučajem, pazi, imao je sreću, pa je ušao u drugi krug glasova pre jedno, ja mislim, 50 godina, i tad se cela Francuska, pazi, cela Francuska se ujedinila protiv njega zato što je desničar, i oni su svi bili u panici da on ne pobedi, bila je strašna propaganda, i on je u drugom krugu uzeo jadnih 18%. Znači Chirac ga je pobedio sa 82-18 katastrofalno, i to samo zato što je znači medija napumpala da ako ovaj pobedi da će sad oni da postanu novi Rajh ili ne znam šta. Zapravo je se to i desilo. Pa dobro, desilo se na drugi način, ali gledaj, znači Mari je onda nasledila oca sa, kažem ti, tih 18% glasova, i satanizovana potpuno njena stranka totalno, ali ona kao ovako sposobna, mlada, obrazovana žena je uspela, na primjer, da je na ovim izborima, i pored satanizacije koja je postojala i pored para koju su Amerikanci uložili da levičari budu protiv nje, uzela 42%. I to ja smatram za jedan lep uspeh, ali da je uspela, što je bilo pošteno, da ovoga bankarskog pobedi. Ja mislim, ne mislim, pazi, da ne budemo naivni da bi se sad tamo okrenulo na glavu sve u toj Francuskoj, pa da bi se sad sve promenilo, ali bi to ipak bio jedan, na primer, udarac, ne poraz ili nokaut, ali udarac Šmidu i njegovoj mafiji koja sada jaše bez problema. Tako da je meni ti izbori u Francuskoj su bili jedna, moram da priznam, tužna epizoda meni lično. Izbori u Francuskoj su bili, sad izvinu što te prekidam, a si toliko lepih tema nabacio da... Prvo da pojasnimo neke stvari. Levica i desnica, to je malo prevaziđeno, ne prevaziđeno, nego namerno ubačeno podela koja nije sasvim realna, zato što prava podela je na konzervativne i liberalne stranke, to bi bilo realno. Ono kako stranke zapravo dele. E sad, ljudi zaboravljaju jednu stvar, oni izjednačavaju Marine Le Pen sa fašizmom, što bi moglo da bude, ali ne mora da znači. Ali ajde da pretpostavimo, da radi lakše matematike kažemo da je Marine Le Pen fašista. Šta smo dobili sa druge strane? Dobili smo pobedu nacista. I zato su se i komunisti ih ispratili. Jer nemoj da zaboraviš jednu stvar. Komunizam i nacizam su jednostavno išli ruku pod ruku. I to su išli ruku pod ruku do 1941. do do juna kad je Hitler napao Stalina. Oni oboje izviru, jedna i druga izviru iz istog izvora. Nemoj da zaboravimo da naciji je skraćenica od nacionalsocijalistička radnička partija. Oni su bili socijalisti po uverenju, bili su levičari, Hitler je bio levičar. Radikalna levica dovodi do nacizma. Radikalna desnica dovodi do fašizma. Ono što mi sada vidimo to je da je zapravo pobedio, da su nacisti pobedili i nacisti preuzimaju Evropu sada otvoreno, to vidimo i raznorazni, da tako kažemo, čimbenici i službenici Evropske unije su potomci nacista iz Drugog svetskog rata i to više niko ne krije. Oni se čak i ponose sa time, logično, svako se svojim pretkom ponosi. Tako da je ovo bila klasična pobeda. Upravo odlično si primetio uz podršku socijalista koji su jako bliski nacistima, odnosno komunista koji su bliski nacistima ideološki, jednostavno sada vidimo bujanje nacizma. Ono što mene brine, to je da vidimo donekle bujanje nacizma u Srbiji. Vidimo sve više kukastih krstova, još uvek ne toliko da bi to mnogo upadalo u oči, ali dovoljno da jednostavno bude sumnjivo, jer meni nikako nije jasno kako neki Srbin može biti nacista, ako su nas nacisti ubijali u odnosu 100:1. Skoro sam sreo grupu tih mladih, da tako kažem, oni sebe predstavljaju nacionalistima. Ja kažem, rekao, momci, sve razumem, ali ne razumem kako kukasti krst, kako SS, kako kad su nas ubijali, a ovamo pričate da ste neki Srbi, da ste, ne znam, ultimativni nacionalisti i tako dalje. Mislim, potpuna nelogičnost, potpuno ludilo je zavladalo svetom, gde sada vidimo da se nacisti slave, gde sada vidimo da ovde se više i više preteže, pa i naš predsednik sad skoro preći će otvoreno tu stranu nacista, to više nije sporno. Čak prema nekim analitičarima mi sad već imamo kombinaciju, ali tako, ako su ovi nacionalisti, da tako kažemo, mada nisu, ali se predstavljaju kao nacionalisti, SNS, imamo socijaliste Dačićeve, ali tako, imamo radničku partiju koju je zastupao Vulin gore pomenuti i tačno dolazimo da mi imamo kombinaciju nacionalsocijalista radnika u ovom trenutku na vlasti, a kad to, ali tako, spojimo, dobijemo naciste. Uglavnom, koliko god to čudno zvučalo, ali zaista vidimo jedno ludačko i po meni nenormalno bujenje nekog iskrivljenog nacionalizma koji opet u konačnici vodi u nacizam definitivno. I ti i ja smo bili svedoci da na nekom forumu su hteli da proteraju i prave peticiju za proterivanje, već postoji peticija za proterivanje jednog stranog pesnika. I kad sam ja pitao zašto proterujemo pesnika, ne razumem, šta nama smeta pesnik, što bi mi menjali škola, ime škole, zato što je on strani pesnik, gde je kriterijum, zašto ne proterujemo neke zlikovce iz Drugog svjetskog rata koji su ubijali Srbe, još uvek nose ulice, još uvek nose škole, još uvek se neki gradovi zovu po njima ili delovi gradova, jednostavno niko nema odgovora. Ali smeta taj pesnik zato što je stranac, mislim. Jednostavno, jako mi se ne dopada, evo ja bih volao dole u komentarima da me neko opovrgne, ali plašim se da je to budućnost koja nas čeka. Baš mi se ne dopada to što jednostavno vidimo da sad ide taj, tačno nas pripremaju za nešto veliko, recimo neki veliki sukob, upravo tom, kako da kažem, tim strahom od stranaca. A pritom ta ista grupacija nije pokrenula peticiju, recimo, da se proteraju ove takozvane izbeglice iz ovih arapskih zemalja, koje sigurno nisu prijatelji, nisu podneli peticiju da se proteraju 10.000 Kineza, koji nam takođe nisu prijatelji, ali im zato smeta pesnik, jednostavno zato što je prosto neki drugoj naciji pripada. Ja sam pitao, ćemo onda da proteramo Ivo Andrića, ćemo onda proterati Marka Twaina, imamo ulicu Marka Twaina, zato što je Amerikanac, zašto je on bio sjajan lik i svi smo rasli na njegovim knjigama, ja i dalje mislim da je jedan od boljih pisaca svetske literature, ali da li ćemo njega da teramo i u čemu je onda razlika između nas I oni koji danas pleteraju Dostojevskog, koji spaljuju knjige, koji ukidaju predstave, da li je moguće da smo mi polako dolazimo na taj isti nivo te nacističke Evrope, gde ćemo jednostavno da spaljujemo i da proterujemo onoga za koga ne mislimo da je prave krvi, da je, ne znam, prave vere ili šta god, da se ne češlja kako treba, a pritom zaboravljajući da su Srbiju u 19. veku gradili većinom ljudi koji su dolazili, Česi, ne znam, Rusi nešto kasnije, Poljaci i tako dalje i tako dalje, da su nekada naše kulture pre samo 100 i nešto godina slovenske kulture bile izuzetno izmešane. Zašto smo mi počeli da se ponašamo kao ti Francuzi, zašto smo mi počeli i počinjemo da se ponašamo kao ta Evropa koja slavi nacizam, koja je cinično uzela 9. maj kao dan Evrope, verovatno kada su prešli ilegalu, pa ne znam, zato to slave. Jednostavno, zanimljivo je još jedno pitanje, evo za tebe. Kako to, ti znaš da je obraćam pažnju neke detalje, zanimljivo je da posle onog snimka iz Ukrajine, kada oni našisti slave Ratka Mladića, znači sve sa kukasnim krstavima, slave generala, kome su isti ti nacisti pobili celu porodicu koji se borio protiv njih, oni ga slave kao velikog pobednika i njihovog velikog uzora, a nekako ravnomeno sa time odjednom po Beogradu su osvanule slike, sve više vidimo to na fasadama slike, znači Ratka Mladića. Nemam ništa protiv Ratka Mladića, dapače, pozdravljam ga i kao srpskog vojnika i nekoga ko je branio svoj narod, ali jednostavno mislim da sad počinjemo polako da krivimo celu tu priču, počinje da nam se polako nabacuje to vreme nacizma, verovatno zato što u jednom trenutku nas treba definitivno optužiti za to da smo mi neki nacisti koji su ubijali neke ljude, da smo mi ubili 4 miliona ne znam koga i čega, a ne da je 4 miliona Srba ubijeno u prošlom veku, da će, kako stvari stoje, još mnogo Srba izginuti u godinama koje dolaze. Jednostavno, ja tako gledam pobedu jednostavno nacista u Francuskoj, ja tako gledam bujanje nacizma u celoj Evropi, Klausa Švaba kao, kako si lepo rekao, glasnogovornika tog neonacističkog pokreta. Jednostavno vidimo da ćemo mi polako da uđemo kako stvari stoje i kako situacija ide. Ovi bezumnici na vlasti će da nas polako uvedu u ovu NATO nacističku organizaciju i poslaće nas na istočni front kao što je red, jel tako, da se topovsko meso i da se Srbi šalju da ratuju tamo gde im nije mesto. I jednostavno plašim se da nas čekaju vrlo ružna vremena i jednostavno opet postavljam pitanje zašto se niko ne buni. Znaš, sećaš se, mi smo prvi pričali o tome i kad su krenuli ti ekološki protesti, odnosno kada su pre nego što su krenuli ekološki protesti, pričali smo o tome šta nam se radi i kako nam se zemlja uništava i zagađuje. Onda je to izvitopereno, ali tako na jedan, kako to već majstori umeju da urade. Pričali smo odavno, mi već pričamo da ćemo mi da se spremamo za rat protiv Rusije, to je sad već sve bliže i bliže. Pričali smo o tome da će OLAF da udari sankcije Rusiji, to je sad već pitanje, usudio bi se reći možda dana, ali isto tako i da nas uvede u taj NATO. Kad su svi ćutali, govorili da nema ništa od toga, onda pričali smo o tome da jednostavno ova nekritička rusofilija koja se ovde prikazuje nije dobra i sada vidimo da ona od te nekritičke rusofilije i glorifikovanja Rusa na svim frontovima, odjednom sad počinjemo polako da se budimo, da shvatamo da su Rusi, ne znam, nam uveli sankcije, da ovo, da ono, i polako se opet kuva mržnje prema jednom narodu koji je prosto, sviđalo se nekom ili ne, bratski narod po veri i krvi. Da li je Rusija prema nama bila prijateljska sila kroz istoriju? Nije, ali da se mi ne lažemo, nijedna sila prema nama nije bila prijateljska, tako da ne bi se trebalo na to osvrtati previše, jer jednostavno ako tako pogledamo, onda treba da ratujemo sa celim svetom, a to je sumanuto. Ali u svakom slučaju treba da izbjegnemo da nas neko ponovo uvuče u neku novu mržnju, da se opet delimo na one koji, ne znam, obožavaju Ruse do imbecilnosti, one koji će da mrze Ruse iz nekog razloga do imbecilnosti. Jednostavno, nama podele nisu potrebne. Mi smo stvarno toliko podeljeni da još jedna nova podela, mislim da nije dobra na ovim prostorima i trebalo bi da u ovom porastu nacizma ne budemo mi baš ta perjanica, ajde pustimo malo velike, nek se kolju između sebe, a mi malo da gledamo i navijamo sa strane. I ovo što sada radi, da prodaje oružje jednoj strane i da trguje sa drugom, mislim da je to najpametnije što mi možemo da uradimo i neka samo ostanu na tom tragu, da ne idu dalje, mislim da bi bilo dobro i da bi se ovaj, kako da ga nazovem, na vlasti jednostavno iskupio za sva zla koja nam je naneo. Naravno još ostaje da proteramo Kineze i onda to se bude kako treba, da živimo u evropskom ekonomskom tigru. Kako je tvoje mišljenje, hoće biti rata? Gde da hoće biti rata, pošto ga već ima, kako bih rekao. Ja meni interesu će biti rata u Srbiji, ovo u svetu mene zanima previše, to nije moj problem. Pa ja, znaš šta, evo danas dok mi pričamo, ne znam kad će se objaviti emisija, danas je glavni događaj, ja sam pogledao jutros vesti, dok mi pričamo, ja mislim da je još uvek velika, kako bih ti rekao, tu parada ili kako ga da nazoveš naoružanja u Batajnici. I tu smo prikazali najnovije koje smo kupili kineske, valjda ove protiv avionske te rakete, i imamo sad i mi neke Orlove, Jastrebove, Migove i tako dalje, i tu će da bude predsjednik naravno, a i njegova desna ruka, ministar vojske Stefanović, koji u istom danu, pazi, u istom danu kad je tamo se optužuje za najgori kriminal i saradnju sa ubicama i dilerima droge, pazi, on je sad tamo. Sada povezujem, izvini, ovo s ovim tvojim pitanjem, da li će da bude rata, i sad vidiš kad gledaš tu predstavu, Srbija, predsednik pokazuje narodu da smo mi ojačali vojno, da smo sad postali kao regionalna vojna neka sila, u što sumnjam, pravo da ti kažem, ali u redu, to nam se prikazuje, ali ja ne mogu da nađem primer, ajde da uzmemo prosto primer, a sa kim bi ratovali, pazi, sa kim, ako gledaš ove ostale zemlje okolo, koja bi tu zemlja, Crna Gora i Abazović da nas napadne, ne verujem, razumeš, ovi muslimani tamo u Bosni koji ne mogu ni sami sa sobom da se skupe, niti ništa imaju, niti oni da nas napadneju, da nas napadnu Mađari sad nešto odjednom iz čista mira, ja u to ne verujem, ovi Bugari, oni imaju svoje muke i svoje finansijske tamo kriminalce, ovi Grci, i oni gledaju svoje posla sada. Ja nikako ne mogu da shvatim ko bi nas mogao da napadne ovako, da mi neko kaže, ajde napašće nas, i onda opet se vraćamo na to isto, da jedino opet mogu da nas napadnu oni koji su nas već napadali i bombardovali, jel tako, u agresiji, zbog nekih sada, nekih razloga, ne znam kojih. Ali ja u to ne verujem, zato što ja ne verujem da ćemo mi ovde da pristanemo da se više borimo, nego ćemo da se predamo. A predaćemo se zato što ćemo da shvatimo, ako uđemo u još jedan rat, posle tolikih ratova za koje smo ginuli, a da smo slabo šta iz toga izvajdili, da smo mi, vidiš, kad se govori o ratu u Rusiji, vrlo je zanimljivo da ja slušam nekoliko komentatora koji taj rat pre svega gledaju, uglavnom većina ljudi, ajde da ubrajam i tebe, sad gleda koliko ima mrtvih, koliko ima ubijenih, da se ubijaju civili, koliko se ruši i tako dalje. Međutim, imaš i ove koji su, kako bi ti rekao, malo bezdušni ljudi, i to gledaju samo kroz financije. I gledaju kroz vrlo važnu stvar, da li ruska ekonomija može da izdrži taj rat, jer rat košta. Rat košta svaki dan, i da li ruska ekonomija može da izdrži taj rat do kraja. I onda se pitamo sada mi sami kako bi mi kao ekonomski izvržali neki blago ozbiljni rat, da uzmemo da imamo još jedno tako nesrećnu agresiju američku ko što smo imali i da traje jedno 3 meseca, pa mi smo kao jedan grogirani bokser, ali govorim to isključivo u ekonomskom stanju. Mi smo kao jedan grogirani bokser kome fali samo jedan onako srednji udarac da padne i da se više ne digne. I on može da stoji samo tako da ga niko ne dira, pa da sačeka u pauzu u rundi da ga malo naliju vodom pa da se vrati pa i dalje da nekako stoji. Mi smo u jednoj bednoj i jadnoj finansijskoj situaciji u kojoj sada, pazi, gledaj ti, razmišljaj sada što kaže, to sam ti rekao više puta, predsjednik naš to forsira, stavi sebe u njihove cipele. Uzmimo, na primjer, ajde nekog da pretpostavim, da ne baksuziram, ali uzmimo, na primjer, da sada SAD hoće da nas unište, na primjer, da nas unište, da padnemo, kako bi ti rekao. Ne da nas sada, ne mislim da ni oni hoće da izvrše na nama genocid pa da nas kao Srbe pobiju, nego hoće da od nas naprave jednu najgoru bedu evropsku koja će sada da bude smetlište evropsko, da se tu gomila otpad nuklearni i da naš jadni narod bude u stvari najjeftinija i najbednija radna snaga koja će da pomaže ovoj razvijenoj Evropi za one poslove koji oni neće da rade. Znači da postanemo tu zadnja rupa i zadnja beda. I kako oni to mogu sad lako da urade, zamisli sa onim teledirigovanim bombama ili šta imaju, da nam samo uništavaju, na primjer, termoelektrane i Đerdap, na primjer, ništa drugo da ne diraju, i da nam razruše sve ove, na primjer, one dalekovode ogromne koje vode, ne znamo, ka glavnim gradovima. Samo to da urade, uopšte ne treba da se biju ni sa našim tenkovima najnovijim, ni sa vojnicima koji su spremni, samo sa onim sa visine da nam unište bazu ekonomije. Šta bi onda mi radili? Naravno, rešenje bi bilo valjda da idemo na selo, da gajimo krompir i da ga jedemo, razumeš? Ali evidentno da bi nas onako debelo i žestoko ekonomski uništili. Da ne dođe do toga, onda će ovi koji su na vlasti, evo ga sad ko je taje, da popušta koliko god može i da daje sve što mu se traži, samo u taj rat da ne uđemo, a s druge strane će da pravi predstavu za budale da mi imamo neku vojsku i da nešto radimo, a usputi na tim migovima ili na ovim protivraketnim lanserima naravno uzima se debela provizija, tako da se tu usput neko lepo i obogati. Tako da ja mislim da srećom nećemo da imamo rat, a s druge strane više baš je bilo, Bože me oprosti da kažem, zanimljivo, ako može tako da se kaže, kad smo imali onu tragediju one brutalne agresije NATO pakta, kad ti pogledaš koliko se sada ovako sa strane gledano, ako možemo mi, bez obzira što smo bili subjektivni tu učesnici, pobijeni i uništeni, ali sa strane gledano to je rat koji se razlikovao, čini mi se, od svih hiljada i hiljada ratova koji su bili u ljudskoj istoriji, da je zemlja praktično razorena i bombardovana i tako dalje, a da čizma tog agresora nije stala na to tlo uopšte. Uopšte niti su čak imali, čini mi se, planove za to. Znači to su sad neki savremeni ratovi u kome je toliko napredovala ta tehnika da te bombarduju odozgo, a da ti možeš samo da gledaš kad će nešto da padne ili ne. Tako da i neki budući rat, ako bi se desio na ovim našim prostorima, ja mogu samo da pretpostavim da će da bude daleko od nekog klasičnog rata, čak ne ni ovakav koji se sada klasičan, mogu da kažem ovaj što je na primjer sada ova intervencija u Ukrajini, gde ipak kajde ima s jedne strane tenkove, s druge strane mitraljeze pa avione, to liči na neki rat, ajde da kažem koji su bili, to je to oružani sukob da tako kažemo, a ovo što smo mi doživeli to je jedno, kako bi ti rekao, iživljavanje nad narodom koji praktično vrlo limitirano može da odgovori na neke napade. To ti je slično radio Churchill kad je 1944. bombardovao Drezden, koji je bio nezaštićen. Apsolutno nezaštićen grad koji više nije imao odbranu protiv avionsku i oni su danima slali avione da taj Drezden sravne. Sad da ne idemo ja i ti opet u to zašto, ali ipak je Drezden bio centar slovenstva. I taj deo istočne Nemačke i Leipzig i Drezden je slovenska zemlja, to je slovenski narod, naš narod, ajde da kažem, ako idem daleko, srpski, koji su ovi germanizovali. Pa nije slučajno da je sravnjen Drezden, a nije sravnjen Hamburg tamo, ili zašto ne sravniše tamo Stuttgart. Pa Minhen bi bilo baš lepo ili Kelvin. Pa Minhen bi bio najlepši, razumeš, ali imaj ti na umu s druge strane da je Drezden bio i kulturna prestonica Nemačke. Kulturna prestonica, tamo su imali sve. Kažu da je bio najlepši nemački grad, ti si u pravu, prestonica belih Srba. U svakom slučaju opet se vraćamo na ono što sam ja rekao malo pre, to je još jedan, kao i svi ratovi u proteklom veku, rat koji se vodi sa ciljem, i ovaj sada koji se vodi sa ciljem smanjenje slovenske populacije u Evropi. Vidimo da polako Ukrajinci sa velikim sredstvima napuštaju Ukrajinu, naseljavaju se u okolnim zemljama, znači recimo u ovom slučaju u Nemačkoj, tako da Poljska, Nemačka i tako dalje, vrši se još jedno raseljavanje stanovništva, postavlja se veliko pitanje po meni za koga se ta teritorija oslobađa, to je jedno, a drugo, ako to pogledamo kod nas, vidimo da je gradnja nikad veća, dobro znamo da se tu peru one prljave pare šiptarske, i ne mora biti samo šiptarske, znači pare od narkotika i kojekakvih prljavih poslova, pa se to protvori kroz građevinarstvo, se malo pare operu. Ali se postavlja pitanje za koga mi gradimo tolike stanove. Mislim, ja nisam siguran da... Dobro, samo da ti ja kažem sad jedno... Mi obično diskutujemo, a nemamo o čemu drugom, o vestima koje sad mi primamo sa neta, kako bi ti rekao, sa raznih strana, pa mi to diskutujemo. Ali ja sad da ti kažem vest sa terena, što bi se rekao. Znači, ja živim ovde na Vračaru i veoma često šetam tu na toj liniji Vračar pa do negde Knez Mihajlove i okoline. Ja vrlo često u zadnjih 2 nedelje, na primer, vrlo često čujem ruski jezik od ljudi koji prolaze okolo. I što je najzanimljivije, na primer, vidim 2 devojčice koje su, na primer, ajde ranije, pazi ti kad su dolazili oni turisti, pa vidiš one klasične turiste, na primer, otac, majka i 2 dece, znaš, i sad krenuli su Knez Mihajlovom, zevaju levo, desno, pričaju engleski, to je bilo nekad, i onda shvataš da smo mi jedno vreme imali mini bum u turizmu, zato što je Beograd znatno jeftiniji za ove koje hoće da se provedu i malo da prozuja, i lep je Beograd za ove, čak i ne samo iz Evrope, nego mislim i iz ruskog dela, čak i ovi iz Azije. Međutim, sada, na primjer, vidiš na ulici same, baš vidim, prolaze 2 devojke koje, na primjer, imaju 14-15 godina, tako, verovatno neki viši razredni osnovne škole ili tako negde, početak srednje škole, 2 devojčice onake normalne, i idu sada ulicom i pričaju, naveliko pričaju na ruskom jeziku. I onda vidiš na terazijama sad opet, na primjer, dvoje, troje mladih tu prolaze negde, mladi ljudi, pazi, mladi ljudi čekaju autobus negde, šta, i pričaju na ruskom. E sad, pazi, ne možeš nikako da poveruješ da su ovi sad turisti došli sada da posete Beograd, da vide knez Mihajlovu, nego je evidentno, samo o tome se mnogo i ne pričaj. Sad pravo da ti kažem, ne znam i da li su Rusi ili su Ukrajinci, jer i ovi Ukrajinci govore ruski jezik, isto i izgledaju. Ne nose oni na sebi neke zastave da vidiš koji su, možda su jedni, možda su drugi. S druge strane vidiš da su oni svi vrlo lepo obučeni, čak nadprosečno za naš običan narod. Znači da taj bogatiji deo, evo skoro je bila u novinama neka slika nekog ruskog i priča, što mogu da razumem i kao na meštaljku, kao neki ruski biznismen napustio Rusiju pa došao u Srbiju, pa on će tamo kao da se vrati tek kada Rusija se promeni, pa dobro, verujem da i nije laž, ali da je u vrlo malom procentu neko takav i takav mogao da se desi. Ali ovo potvrđujem što ti kažeš, da ovaj rat ili ova intervencija koja se dešava sada u Ukrajini može da ima mnogo ozbiljnije i veće postratovske posledice, razumeš, kad se ovaj rat, kako bilo, završi, ja više i ne znam kako možda se završi, ali vjerovatno nekom podelom Ukrajine, tako što će Rusi da uzmu i da aneksiraju za sebe praktično one delove gde je većinsko rusko stanovništvo, onaj drugi deo Ukrajine verovatno će da im klepe malo i Poljaci ono što zaslužuju, pa će tako nešto da se napravi, ko zna, nije ni važno. Ali posledice tog ratovanja će da budu ozbiljne, jer ovo je iskoristilo dobar broj, koliko oni pominju, čak i 2 miliona Ukrajinaca koji su otišli, a ima i na umu da je pre toga se pričalo, pazi, pričalo se naveliko o tome da Nemačka nema dovoljno radne snage i da namerava čak da uvozi ove tamo iz Sirije ili Iraka, koji su tek beda postali potpuna, i to zahvaljujući Amerikancima, i to je sve napravljeno verovatno planski, ajde od njih da napravimo bedu, pa da onda to bedno stanovništvo možemo da koristimo da nam radi prljave poslove u ovim našim razvijenim zemljama. Ali sad je, vidiš, novi moment da će ovi Ukrajinci u stvari da zamene Iračane i da će oni sada da popune ta radna mesta, a i bolji su im, ako ćemo tačno, od ovih Iračana, ipak su i hrišćani, ipak su bele rase, i ipak su ljudi civilizovaniji, tako da, što kažu oni Tarabići, bit će tumbanja po svetu, tako da ja verujem da će biti i dobrog tumbanja po Evropi. I opet da kažem nešto, ajde, za naše slušalce, da pokušam da kažem nešto što možda ne mogu da pročitaju i vide koliko god da prate internet, pošto meni deca žive u Švajcarskoj, pa se tamo čujem s njima s vremena na vreme. I naravno mi ne pričamo sad, ne znam, o politici, nego kako ide škola i ne znam, te domaće teme, ne pričam ja s decom sada da bistrim politiku, još su oni mali i još ih to i ne zanima, ali i oni sami govore o tom pritisku nekom, kako god dođeš u neku prodavnicu, to ti je velika ukrajinska zastava. Kako ideš ulicom, svi nose neke bedževe Ukrajine, Ukrajina, Ukrajina. Kad gledaš njihove TV kanale, govorim ti za Švajcarsku, možda je drugačije u Belgiji, na primjer, ali za Švajcarsku znam, jer mi deca žive tamo u Cirihu. Onda, ako ne daj Bože gledaš ove informativne emisije, možeš da zamisliš samo kako se to crno-belo prikazuje. Znači, ovaj uticaj ovog ratovanja je prelio se ozbiljno na Evropu, veoma ozbiljno na Evropu, i naročito ovo što sam, evo ja na ovom sajtu koji objavljujem inat.info sam objavio, iako on meni nije, da ti iskreno kažem, uvek simpatičan, ali je ovog puta, hvala Bogu, onako smireno Kusturica imao jedan kraći tekst gde je baš ovako lepo, a što mu nije običaj, ume on tako nekad i da poludi, ali ovog puta je baš onako lepo, umetnički, emotivno, znači ljudski, bez politike, pazi. Čak je uspeo nekako, čini mi se iz tog teksta, da namerno izbaci politiku, da govori o ovoj satanizaciji ruskog naroda u Evropi i gde je uporedio potpuno da se Rusi u Evropi sada tretiraju isto tako kao što je Hitler tretirao Jevreje u nacističkoj Nemačkoj i onom vremenu onih kristalnih noći. Tu se sada, dobro, možda su to sad izdvajanja nekih ekstrema, ali ti sad imaš da je neki profesor tamo na Harvardu izjavio da je Dostojevski svojim pisanjem koje on i svojim romanima, i on je kriv za ovo što se sad dešava u Ukrajini i Rusiji. Znači da to što kaže i Kusturica u tom kraćem tekstu, eto, hvalim to Kusturicu, baš ga nikad nisam hvalio, čak sam ga više puta i kritikovao, ali on opet govori vrlo lepo o tome da to već postaje ludilo. Ja sam tebi jednom kratko pričao da o tome ne govorimo, da smo i mi Srbi, kad je bio rat u Bosni, na zapadu, u sredstvima informisanja isto tako satanizovani. Ako se sećaš, tad je bilo jako popularno da u holivudskim filmovima negativci budu Srbi. Znači onaj ubica koji tamo ubija za neku lovu ili koji kolje nekoga, on je bio Srbin. Znaš, i filmovi da su taki snimani. I jesmo mi Srbi tu satanizovani, ali ruku na srce, ovi braća naša Rusi su bar, ali možda zato što su i veći i značajniji, njima bar jedno 5 puta satanizovani više nego mi, a mi smo ozbiljno bili tamo maltretirani i mi smo trpali tako neke stvari. Sada ja verujem, na primjer, da ne znam gde je tamo, ajde da navedem neku zemlju, Holandiju ili Belgiju ili Nemačku, svejedno, da mladi Rus koji ima rusko ime i prezime, razumeš, neki Rubljov ili ne znam koji, ako hoće da dobije neki posao u nekoj firmi, ja čvrsto verujem da on ima ozbiljnih problema sada tamo. I to, ovo, sad se vraćamo na početak razgovora, da se tu budi ne fašizam nego nacizam, znači ta mržnja prema drugoj naciji, taj rasizam, potpuni rasizam prema ruskom narodu ili prema bilo kom drugom, svejedno. Pazi, mi smo ovde, ako se sećaš, na primer, kako se to sve menja, da li se ti sećaš, mlađi si čovek, da godinama u gradu Kragujevcu je bilo zabranjeno praktično da dolaze nemački turisti, godinama. A sad ti imaš situaciju da na dan streljanja u Kragujevcu, koje pa ipak, ajde ne znam da sad ne izigravamo mi neke tu istoričare, ali ipak kad gledaš jedan od najtragičnijih datuma u skorijoj srpskoj istoriji, razumeš, goreg nema, da on sada, na primer, to je, ja mislim, ili tako negdje 21. oktobra je bilo negde, da se on sada u današnjim medijima i ne pominje kad je godišnjica, pazi, i ne pominje ili se pomene na 10. i 12. strani. A pošto mi sad vrlo dobro znamo da su svi ovi mediji pod jednom kapom. Pa ti imaš sada, vrlo je zanimljivo kad neki ovi stručnjaci za medije, ko o čemu, baba o uštipcima, ja o tome, ti imaš jedan fenomen gde ne postoji nigde na svetu, da na primjer imaš 5 novina sada, Objektiv, Kurir, Alo, Informer, ne znam kako se zove, koji jednog dana imaju svih 5 iste naslovne strane. Iste naslovne strane sa blagim, na primjer, varijacijama. I onda shvatiš da li je to moguće. Ja sam radio kao urednik, na primjer, dobro, neke manje novine. Znači, kako je moguće da tih svih 5-6 urednika svi dođu na istu ideju da iste vesti stavi na naslovne strane. I ja, na primjer, da se ja osramotim, ali da kažem, bar ja imam ovaj sajt koji držim, opet da ga izreklamiram, inat.info, posjetit ćete ga, molim vas, zanimljivije. Kad je bio Vaskrs, ja sam, ajde, pošto je Vaskrs, ako smo, gledaj sad opet druga stvar, ako smo mi hrišćani, a valjda jesmo, jer po statistici 80% Srba u Srbiji su hrišćani, a hrišćani su oni, ako gledaš tada taj kriterijum, izvini, to mi je neka stručnost, ko je sad pravoslavac, ako gledaš koji je kriterijum, onaj koji je kršten pravoslavno. On je pravoslavac, sad posle toga on možda izberuje ili da ne veruje, ali on je svetu tajnu krštenja primio i on jeste pravoslavac. I ako smo mi pravoslavna država, hrišćanska, jesmo, onda mi bez ikakve dileme, tu sad, znaš, kod crkve imaš ponekad i različiti ovi oci sveti ili različiti teolozi imaju ponekad različite neka razmišljanja, ali u jednoj stvari ne postoji razlika, a to je da nam je najveći praznik koga imamo Vaskrs. Tu dileme nema. Dok već kod katolika oni naginju na Božić, zato što ga malo više slave da bi zbog para. Ali znači u pravoslavlju dileme, praznik nad praznicima najveći koji postoji je znači Vaskrs, onaj dan kad je Hristos iz mrtvih vaskrso, i to nam je najveći praznik. Na sada pa da sam ja, izvini, ajde, ako ti je ovo glupo, ali da sam ja na primjer musliman ili Turčin, a da sam urednik, na primjer, neke novine, što možda se dešava, jel tako, ipak smo slobodno društvo. Ja bi tog dana na naslovnoj strani stavio danas je Vaskrs. Ja mislim da svako, pazi, ovde treba taj jedan od 365 dana da stavi tu sliku i da stavi, na primjer, što bi bilo u redu, šta god mislio o njemu ili ne mislio, da na taj dan stavi i bar deo poslanice patrijarha srpskog i u redu, na primjer, i čestitku od predsjednika Republike, jel tako, koji je čestitao Vaskrs. To u našim novinama ili ga nije bilo ili je bilo u nekom ćošku. I ja sam, na primjer, na svom web sajtu stavio naravno taj dan kao glavno Hristos Voskrese i čak sam posle stavio i kako se proslavlja Vaskrs u Jerusalimu, jel tako, tamo gde je vera stvorena, i koji su, na primjer, narodni običaj. Jedan dan od 365 možemo valjda da posvetimo tome. I evo moje sramote koju ja priznajem, a koja dolazi od toga šta nam sve rade, i meni sva sreća jedan sutradan pošalje taj dan e-mail i kaže, izvini, ali mogo si da pomeneš i krvavi Vaskrs 44. I onda se ja setim, eto sramota da se ne setim tog krvavog Vaskrsa 44. kad su nam u savezničkom bombardovanju razrušili Beograd, pobili 3000 ljudi, napravili taj zločin na najveći praznik, kad su zvona zvonila za vaskršnju jutarnju liturgiju, da su nas bombardovali i ubili. I mi to ne pominjemo. Kao što ne pominjemo više ni dan streljanih u Kragujevcu. Sećaš se one spikerke koja onaj spomenik je mislila da je V, pa je rekla onaj spomenik V, pa nije V nego 5, jer je odeljenje, jel tako bi bilo odeljenje, je bilo 502, jel tako beše, koji je ubijeno od fašista, deca koji su ubijena, ova kaže V, pazi, to je sramota, pazi, da ne znamo osnove najtragičnijih događaja. I to ide, vraćamo se sad na početak ovoga, da je to u stvari rehabilitacija nacizma, potpuna rehabilitacija nacizma. I druga stvar, ajde sada da ne idemo u tome da nas neko ovde sada da ti opet ovaj tvoj program ne uništava. Ja sam živeo u Melbourneu koji se kako bih ti rekao malo slovi za italijansko mesto, jer su se tamo masovno Italijani naseljavali. I ja mislim da ih ima možda par stotina hiljada. Imaju čak jednu svoju ulicu, Lygon Street se zove, koja je samo njihova, i ako na Grand Prixu tamo, što pokazuje nacionalizam i drugih ljudi, nismo mi jedini nacionalisti, čak smo manji od ostalih, naprimer tamo se održava ovaj Grand Prix F1 formule, ako pobedi Ferrari, nema veze ko vodi, oni imaju tamo proslavu celu noć se tu slavi, zastave su italijanske, opšte slavlje, zato što je Ferrari, koji je ponos italijanski, razumeš, pobedio. E sad, sticajem okolnosti, ja sam se znači družio sa mnogo tih Italijana, zato što su svuda oko tebe. I uglavnom, kažem ti, ne znam za druge, ja za njih imam jako dobra mišljenja, pre svega za ove muškarce s koji sam se družio, jer su ovako dosta kako bi ti rekao, agresivni za jurenje ženskih, da se popije, da se zeza, da se nešto promulja i tako dalje. E sad je vrlo zanimljivo. Stvarno mi kad se družimo među sobom, tamo vrlo retko se govori o politici, priče se, što je normalno, više i o sportu, i o ženama, i o hrani, i o zezanju. Politika je stvarno neka zadnja tema. E sad kad počnemo to vrlo malo da pričamo o politici i kad se pomene Mussolini, slučajno, jel neko drika sa strane, nikad ja, nego nađe se neko pa da kaže, eto ovaj Mussolini, pa počne da priča nešto protiv Mussolinija. Verovo ti ili ne, da ogromna većina Italijana opomene tog čoveka i kaže stani malo, stani, kaže nemoj da pričaš o Mussoliniju ako istoriju ne znaš, nemoj o njemu da pričaš, ne znaš šta je, i onda kažu jednu stvar, kaže Mussolini je voleo svoj narod. I onda mi idemo od toga da pravimo tu jednakost između fašizma i nacizma. Ni fašizam nije bio dobar da ga hvalimo, ne daj Bože, ali nacizam je jedan, kako bi ti rekao, deo otkinut od tog fašizma koji je otišao u neki koljački i zločinački ekstrem i koji se sada preko Šmita i ovih njegovih vraća u mive. Švaba, jer je preko Švaba praktično se vraća u mive. I ti vidiš, na primjer, pre 30-40 godina nekom da otkriju, ovo što si ti rekao, pre 30-40 godina da nekom otkriju da mu je neko bio nacista, onda taj ne bi mogao da napreduje nigde, odmah bi ga sklonili negde, kao kod nas nekog da otkriju da mu je neko bio četnik nekih 50-ih godina, na primjer. Međutim, vidi šta se sad dešava, da ovaj ponosno kaže da moj deda sa majčine strane bio je SS oficir. On se time ponosi. Eto, dokle smo stigli. I sve to na neki način povezano i uvezano. Eto, nešto zanimljivo, evo, napravili smo razgovora da ne pomene smo domaće teme, ali molim te, ajde na kraju da jednu domaću temu dokačimo. Ja bih samo poželeo sretan praznik rada svim onim koji rade, podsjetio bih ih da treba da idu sutra da pale velike vatre, da prizivaju ne znam šta i ne znam koga, ali u svakom slučaju da se jedna armija ica i koje čega zavrti na rostiljima i da u dobrom duhu prvomajskih uranaka zapravo se tamo zapijamo, bahatimo i sve ono što ide i da zaboravimo da već od drugog moramo da radimo i da jednostavno nema milosti, da su radnici izgubili sva prava koje su imali, ali važno je da živimo u zlatnim vremenima i u ekonomskom tigru. Jeste tigar malo olinjao, jeste zmaj od papira, ali Bože moj, u svakom slučaju dobro nam ide, to je najvažnije. Imamo još uvek benzina i gasa, zli jezici govore da će nestati struje od jeseni, ali to je samo, to su oni... Dobro, ali do jeseni će da bude. Ali gledaj, nešto samo da ti ovo kažem, ja poprilično često, znači 2-3 puta nedeljno me zovnu prijatelji, uglavnom imam jednog iz Kanade, dvojicu iz Amerike i trojicu iz Australije. To su mi ostali neki ljudi s koji sam se družio, to negde moje godište. I oni mene sad zovu i prvo kratko ispričamo naravno lokalne, porodične stvari, pa onda ajde ako malo ima sporta i onda me oni pitaju, znači ja njih pravo da ti kažem i ne pitam kako je u Americi, u Kanadi ili u Australiji, jer me to i ne zanima, ali oni obavezno mene sada hoće kao od mene, kao eto bio sam kao, oni misle da sam ja sad nešto pametan jer sam tamo bio novinar pa znam, pa da im ja kao neki pametniji kažem šta se ovde dešava. I onda sam ja već godinu dana napravio jedan sistem da im ništa ne objašnjavam, da im ništa ne pričam, da ne davim što bi se reklo, nego da im samo ispričam događaj jedan bez ikakvog komentara koji se desio. Samo im ispričam događaj onako čisto novinarski, reporterski im prenesem jedan događaj i onda kažem, pa sad ti vidi šta se dešava. I onda sam, evo, današnji događaj, pošto sam pre tebe me, ovi vampiri me zovu rano, znaš, zato što je vremenska razlika, ja sam mom prijatelju Aci, koji me zvao iz Sidneja, danas ispričao priču kratku, a to je da je juče, ja mislim da je jučerašnji događaj, da je bila licitacija za kupovinu, ja mogu da kažem, legendarnog, jel tako, beogradskog bioskopa Odeon, čak mogu da kažem i najpoznatijeg u svoje vreme bioskopa koji je bio najelitniji beogradski bioskop Odeon, on je juče prodat i to samo jednom ponuđaču i to Mitroviću Željku, vlasniku Pinka, i to za cenu od $485 po kvadratu, dok je cena stana ovde gde ja živim, na primjer, petostruko veća, a Odeon je, znaš i sam, suvi centar grada, da ne može suvlji da bude. I s tim povodom je, znači, Željko Mitrović, inače čovek koji je ovde završio osnovnu i srednju školu i počeo je da studira prava, pa je završio na prvoj godini i koji je bio, jel tako, i muzičar u grupi Oktobar, a kasnije napravio neku imperiju. On je izjavio, sada, danas možda pročitaš, da će to da bude jedan ekskluzivno pozorište, bioskop, neka mešavina između pozorišta, bioskopa i cirkusa, i on će tu da pravi pozorišne predstave koje će stalno da budu ispunjene. On je već bio u Londonu da proučava to i to će sada da bude nešto, razumeš, što je on zamislio između pozorišta i bioskopa ili ne znam pijace, i on očekuje, pazi, ja ti sad pričam šta sam pročitao pre pola sata, da ne pomisliš da maštam nešto, i onda će tu premijera prema njemu u oktobru da bude predstave koje se zove Lucifer, a režiser, pisac i producent je on lično. Znači on lično je... Mitrović ili Lucifer je? Pa dobro, izvini, Mitrović, lepo si me pitao. I sada ja kažem, eto Aco toliko, pa čujemo se sljedeći put, razumeš? Tako da ja mislim da, kao što kažu da jedna slika govori 1000 reči, tako i ovako jedan događaj govori 100.000 reči, da čovjek koji je evidentno lud, koji izmišlja neke tamo patente, neke leteće mašine, čovjek koji je pod kokainom češće nego što je trezan, da ne pričamo tu priču o njegovom sinu koji je ubio 17-godišnju učenicu 14. gimnazije, evo ovdje pored mene je gimnazije, ubio je na pešačkom prelazu, da takav čovjek, pazi, sada postaje producent, pisac, režiser u najvećem ekskluzivnom pozorištu u Beogradu. Eto, to je Srbija. Eto, tu smo stigli. Znači, Srbiji 21. veku... I uspješno, pazi, verovali ili ne... pazi, verovala ili ne, ko da se neko, da izviniš, zajebava, sad on tu predstavu naziva Lucifer. Pa dobro, možda i tu ima neke simbolike, da kažem, na kraju. Možda ima tu nečega. Pozivamo slušalcima i gledalcima da se pripaze, jer se Lucifer pojavljuje u Beogradu. Tako da naši dragi slušatelji i gledatelji, budite oprezni, pazite što radite, gledajte iza leđa, ko zna ko vam se šunja. U svakom slučaju, Željko Mitrović nam donosi lučonošu u skorije vreme i neka nam je Bogu pomoći. Eto i drugi, na primjer, događaj koji sam ispričao Aci, ali mnogo kraći, da ja dolazim juče da kupim burek i jogurt u lokalnu moju pekaru ovde i ispred mene isto čovjek dolazi i kaže daj, ne znam, 250 grama bureka i jogurta i sad žena kaže cenu. A ovaj kaže, komšinice, otkad ova cena? A ona kaže, komšija od jutros. I on kaže, hvala, lepo, doviđenja, doviđenja. I to ti je ovako jedan događaj iz prestonog Beograda. A pričao sam ti ja da, na primjer, ovdje kod mene, ne znam kako je u tvom kraju, imam ovaj moj kiosk koji svuda ima i meni se sada ona komšinica koju znam, tu često prolazim, uzmem neku sitnicu, pa sam ja s njom familijaran, kako si, dobro je ovo, ono, ona mi se nažali, pusti bre, kaže, gubim svaki dan po pola sata da nalepim, kaže, nove cene na ove sokove, znaš, jer ima one sokove silne u onom frižideru i tačno vidiš, sad je kupila one nalepnice kockaste i sad samo lupa one kockaste nalepnice i tamo da je bilo 70, sad je 80, da je bilo 90, sad je 110. E sada, ako neko smatra da je to ovako malo glup događaj i nezanimljiv, ja ne smatram. Ja smatram da je to nešto što mnogo, mnogo, mnogo govori, kao i Lucifer. Isto tako. Kao što Lucifer govori gde smo, tako i ova žena koja ujutru kad krene na posao uzme one nalepnice koje je kupila u knjižari, pa izlepi, pa uzme hemijsku da ispiše nove cene, govori, eto, šta nam se dešava i gde smo.